Poštovani gledalci, dobroveče, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Aleksandar Opačić, a danas su raspisani izbori za članove saveta svih 10 mesnih zajednica na teritoriji opštine Stara Pazova i to za 14. maj 2017. godine. Predizborne radnje počinju da teku od sutra, rekao je na konferenciji za štampu Goran Jović, predsednik Skupštine opštine Stara Pazova. Predsednik Skupštine je rekao da će se članovi saveta mesnih zajednica birati po većinskom sistemu, da se glasa za konkretno ime i prezima, biraće se ukupno 116 članova saveta. Izrazio je takođe i nadu da će, kao i dosadašnji, i ovi izbori proteći bez problema. U prostorijama opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi o rezultatima predsedničkih izbora govorio Đorđe Radinović, predsednik opštinskog odbora. Nedavno sprovedeni izbori za predsednika Srbije na kojima Aleksandar Vučić u opštini Stara Pazova dobio skoro 19.000 glasova pokazuju da se biračko telo stabilizovalo, a time svedoči i porast broja glasova. Mi smo veoma zadovoljni tim rezultatima, rekao je Đorđe Radinović i dodao da će nakon izbora Aleksandra Vučića za predsednika Srbije uslediti stabilizacija Srbije na spoljnopolitičkoj sceni. Za aktuelne proteste je rekao da su besmisleni i da su deo scenarija koji bi bio primenjen da je bilo drugog izbornog kruga. Najavio je da će koalicija okupljena oko SNS-a i za članove saveta mesnih zajednica predložiti najbolje i najkvalitetnije kandidate. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Beogradu sa delegacijom Komunističke partije Kine i poručio da je prijateljstvo dve zemlje čelično i da država uvek može da računa na podršku Srbije. Vučić je rekao da je saradnja Srbije i Kine plodonosna na svim poljima, podsjetivši da su našu zemlju u prethodne tri godine posjetili i predsednik i premijer Kine Xi Jinping i Li Keqiang. Član Politbiroa Centralnog komiteta Komunističke partije Kine Zhang čestito je premijeru Vučiću pobjedu na predsedničkim izborima i preneo pozdrave kineskog predsednika i premijera. Kineski funkcioner je zahvalio premijeru Vučiću na podršci Srbije Kini na međunarodnom planu, između ostalog i stavom da podržava politiku jedne Kine. Potpredsednica vlade Srbije i članica predsedništva SNS-a Zorana Mihajlović ocenila je da 7 zahteva demonstranata nemaju veze sa vladom Srbije koja za njih nije nadležna, već da se iza njih krije nešto drugo. Ona je podsjetila da je za smenu urednika RTS-a, što je jedan od zahteva, nadležan upravni odbor Radio televizije Srbije, za smenu ljudi iz REM-a ili predsednice parlamenta Maje Gojković je nadležna Skupština Srbije, za poništavanje doktorata Nebojše Stefanovića i Siniše Malog fakulteta, za smenu članova RIK-a takođe Skupština, a ne vlada. Traži se jednostavnije glasanje u dijaspori i uređenje biračkog spiska. To je nadležnost RIK-a, navodi potpredsednica vlade u autorskom tekstu za politiku. Fondacija Novak Đoković danas je svečano otvorila igralište za decu u predškolskoj ustanovi Poletarac u objektu Buvamara u Novoj Pazovi. Ovo je drugo u nizu igrališta u Srbiji, čiju je adaptaciju i opremanju uloženo preko 3 miliona dinara. Fondacija je donirala mobilijar vrednosti 13.000 evra koji će koristiti za igru preko 350 mališana u ovoj ustanovi. Svečanom otvaranju su prisustvovali predstavnici fondacije, predškolske ustanove Poletarac i opštine Stara Pazova na čelu sa zamenikom predsednika opštine Milanom Bearom. A na vaskršnjoj priredbi koju su pripremili učenici ŠOS-a Anton Skala u Staroj Pazovi, posetioci su mogli da uživaju u bogatom i raznovrsnom programu, kao što je horsko pevanje, ples, recital, dramski prikaz i lutkarska predstava, što je bio odraz celokupnog rada škole i svih sekcija koje se u njoj neguju. Poseban akcenat se stavlja na razvoj jezika kod učenika, na upoznavanje kulture i drugih naroda i narodnosti, pa su đaci pozdravili prisutne i čestitali im Uskrs na engleskom i slovačkom jeziku. Nakon nastupa učeniku sledilo je predavanje za roditelje na temu pravilna ishrana i priprema hrane za decu i odrasle sa smetnjama u razvoju, koje je održala Marina Šašić, nutricionista, dijetetičar. Deo programa je bila i kreativna radionica gde su ovom prilikom učenici zajedno sa roditeljima ukrašavali uskršnja jaja. Kreativne radionice održavaju se tokom čitave godine i imaju veliki značaj u razvoju učenika, posebno njihovih motoričkih sposobnosti, naglasila je Dušica Spasić-Mladenović, nastavnik defektolog. Povodom uskršnjih praznika, celokupnom manifestacijom škola je otvorila vrata roditeljima i svim ljudima širokog srca, a učenici su spram svojih mogućnosti dali sve od sebe da uveličaju ovaj program. Tokom uskršnjih praznika 14., 15. i 17. aprila, odnosno u petak, subotu i ponedeljak u ambulantama opšte medicine u Staroj Pazovi i Novoj Pazovi organizovano je dežurstvo u vremenu od 9 do 15 časova. U ambulanti opšte medicine u Starim Banovcima organizovano je od 9 do 13, a u nedelju 16. aprila ambulante opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima radiće uobičajeno od 8 do 12. Na odeljenju pedijatrije u Staroj i Novoj Pazovi u petak, subotu i ponedeljak lekari će raditi od 9 do 15 časova, apoteke doma zdravlja prate rad službe opšte
opšte medicine, tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi sa pojačanim ekipama za vreme praznika. Služba hemodijalize radi neometano po rasporedu od ponedeljka do subote, a javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova obaveštava sve građane da kante ispred domaćinstva neće se prazniti na Veliki petak, odnosno na uskršnji ponedeljak. I za sam kraj vremenska prognoza. Za Veliki četvrtak biće pretežno sunčano, suvo i toplo vreme. Jutarnja temperatura 5, dnevna 21 stepen. Suvo vreme zadržat će se tokom uskršnjih praznika uz manji pad temperature. Poštovani gledalci, pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program.